Pa, pa da. Ulazio. Bijega. Bijega. Radi gaz, brr, radi brr. Pa na ovom je se... Ne smija se zasija, ako zakočiš, oho, se vuče. A ono i gume, šta nisu? Ne, ne držiš ovi kaća. No, to zove kada do... Evo tu ide putinčić, ja tujka. Davam gaz, a ne se davi. O to zove kada dobro uveš što tu na ovo, da li kamene što ima i zato. A, tu šljako, sve. Beš mo to da rehim ti mi dode. E ti je lovči. Mm-hmm.